Pravit ćemo kolač sa višnjama i sa keksom. Vrlo se jednostavno pravi, kolač je onako lijep, dekorativan, fin je za jesti. Zato nam trebaju višnje, kilogram višanja, litru vode, pola kile šećera. To ćemo prokuvati pa ćemo dodati 2 pudinga od vanile, staviti preko keksa i onda pokriti poslije keksom kad to stavimo i šlag ko voli ili krem šlag ili šta već ko hoće. Sada ćemo puding da usipamo u prokuvane. Još ćemo po uputstvu minut 2 kuvati i onda ćemo isipati u pripremljen keks. Kolač ćemo kad se malo ohladi, stavit ćemo šlag na keks.